Naravno da ne bih ostavio Balkan. A baš onako lepa je plata i sve. Pa znaš kako, slobodu dobiješ maksimalno. Pa pazi, tu slobodu koju imaju urednici, novinari Balkan Infa neće pronaći nigde. To mogu da garantujem i ja mislim da je jedna od, ajde da kažemo, tajni uspeha, ako se to može nazvati tajnom ili uspehom, ali od razloga gledanosti upravo to što gledaoci prepoznaju kada voditelj nema ograničenja, kada se postavljaju direktna pitanja, otvorena, kada nema tabu tema. To je jednostavno nešto što se ceni i ti kao gledalac voliš da čuješ gosta da priča o svemu, kao što voliš da vidiš i voditelja koji postavlja sva moguća pitanja. Ali što se tiče televizija ovih zemaljskih, mogu da ti kažem da je moj stav da tu neke slobode kao što ima na ovakvim medijima, nema. Niti može da ima, s obzirom da je sve uglavnom dirigovano, da je sve u privatnim rukama, te privatne ruke nekome polažu račune, nekom jačem, jel tako, ili možda nekom ko se smatra jačim, i upravo zbog toga on ne može da radi šta hoće. Tako da ne bi voleo da zavisim od nekoga ko će mi određivati šta smem da pitam gosta, šta ne smem. A BK televizija je televizija koja treba da postoji definitivno i jedna od televizija koje su bile izuzetno kvalitetne onda kada su postojale, možda i najbolja televizija koju smo imali ikada. I eto, bit će mi drago da se ona pojavi, iako ja ne gledam televiziju već nekih 5 godina, uopšte ne koristim televizor kao uređaj.